U kojoj meri režim rada tokom leta kad bi Piroćanci da se kupaju na Nišavi mogao da bude usklađen sa potrebama ljudi? Može da bude usklađen. Mi za ovo leto, za jun i jul mesec smo imali po bilansu Elektroprivrede Srbije koji se donosi krajem prošle godine za ovu godinu u planu po 0 miliona kilovat sati, što znači da smo mi zapravo proizvedenu količinu električne energije, odnosno voda koja je došla iz jezera, zapravo upotrebili za razmenu vode u gradskom kupolištu. Time smo, znači, opet kažem, izašli u susret sportskom centru Pirot i lokalnom samoupravi. Inače, što se tiče ispuštanja voda u korito reke Nišave, imamo obavezu za dnevno poravnjanje voda, što činimo preko kompenzacionog bazena 1. Kako je to bilo u ranijem periodu, ne ulazim u to, ali je činjenica da je moguće i to poravnjavati, tako da to upravo i radimo. Znači, juče je recimo bilo rad agregata ukupno od oko negde 3,5 sati, što smo, znači, popularno rečeno ispeglali time što smo tu količinu vode ispuštali postepeno u Nišavu. U količini od nekih 5 metra kubnih u sekundu. Postoji vaša obaveza da obavestite građane kad ispuštate vodu, mislim, na letnji period? Da, mi tu obavezu poštujemo time što se dostavlja od strane rukovodca centralne komande obaveštenje kada se, znači oni imaju naredbu da to poštuju, kada se podižu ustave na ispustu u Nišavu. Ono što ćemo mi tek izaći u susret, da kažem, lokalnoj samoupravi, u dogovoru smo sa predstavnicima sportskog centra, da na mostovima duž korita Nišave, dakle železničkom, pešačkom, velikom i gazeli, postavimo određena sredstva vizuelna za obaveštavanje, pa i zvučna ukoliko to oni izraze želju. Znači, mi ćemo izaći u susret, ono što budu izrazili želju kako da to izgleda, tako ćemo uređaje i da postavimo, naravno u saradnji sa Direkcijom za izgradnju grada, koja treba da kaže na koje sve instalacije možemo i kako da se priključimo, tako da to nije problem. Međutim, najverovatnije zbog svojih obaveza oni ljudi nisu stigli da to uradimo u toku ove predsezone, znači juna meseca, pa ćemo to, nadam se, za narednu sezonu kupališnu da imamo sve postavljeno.